Živite loše. Želite promjenu, ali ili ne vidite gdje je izlaz, ili nemate snage za nju, ili možda ne verujete u njen uspeh. Vi koji ste toliko svesni, barem da želite promjenu, dobit ćete rješenje. Ovo je prvi korak. Najlošiji način suprotstavljanja sistemu je nasilna oružana pobuna. Jer to je akcija koja pripada igri na njihovom terenu. Dakle, po njihovim pravilima, od kojih on uvek sistem ima korist. Vi čak i da svrgnete nekoga ko je njihov predstavnik na vlasti, ništa ne dobijate, dobija opet sistem, on će samo zameniti drugog čoveka, će postaviti neko vreme dok ne shvatite o čemu se tu radi, da je to opet čovjek sistema, proći će neko vreme, ništa niste postigli. Jedini delotvoran način suprotstavljanja sistema je akcija koja je van njihovog terena, dakle van pravila igre koje oni diktiraju. A to je uništavanje njihovog krvotoka sistema od koga on živi. Zato ću vam sada reći prvih 7 načina koji vam sigurno ne mogu naneti štetu, ali vam sigurno mogu doneti višestruku korist. Postat ćemo zdravi, psihički i fizički, sprečavanjem bolesti i smanjivanjem rizika da se razbolimo, što je neprocenjivo naravno. Drugi razlog, druga korist koju imamo, sačuvat ćemo, odnosno uštedjet ćemo značajan novac. I treće, urušavat ćemo sistem koji nas ubija, koji nas pljačka, a pritom nećemo koristiti silu. Prvih 7 koraka u oslobađanju od manipulacije i rušenja sistema su: izbacite iz upotrebe ili smanjite koliko god možete konzumaciju proizvoda od koncentrovanog rafinisanog šećera. Čokoladice, energetska pića, Coca-Colu i sl. I hranu koja sadrži beli šećer, belo brašno i rafinisano ulje. Ove namirnice imaju odloženo dejstvo, zapamtite. Odloženo dejstvo, to vam je kao kod cigarete, znači ništa vam se ne desi ni kad pojedete čokoladicu, nećete vi odmah kao da ste popili cijankali i da padnete mrtvi. Ali to dejstvo se ne vidi baš zato što nije momentalno, nego je odloženo. Dakle, pošto nema štetne efekte trenutno, mnogi ne povezuju da su te namirnice bile uzrok bolestima. Uspeh je ako samo jedan dan nedeljno preskočite da unesete bilo šta od toga. Dakle, počnite da koristite što više zdrave namirnice koje pritom nisu skupe. Dakle, uvek dajte sebi oduška, pa makar pojeli kilogram koncentrovanog šećera u obliku čokolade. Ali nek to bude jednom. Samo 50% ako smanjite, ogroman je uspeh. Drugo, ne kupujte ili maksimalno smanjite korišćenje duvana i alkoholnih pića. Moja preporuka je u potpunosti izbacite, ali ako niste u stanju, ako ste stekli naviku, odnosno ovisnost dugi niz godina, probajte bar da napravite plan da to uspete samo na par meseci. Vidjet ćete efekat. Treće, izbegavajte da pratite informativne i zabavne programe zvaničnih medija. Četvrto, povucite sav novac koji imate u bankama i ne ulazite ni u kakve kreditne aranžmane s bankama. Peto, trudite se da što manje se ponašate uobičajeno i da što manje ličite na većinu. Što manje da budete normalni. To jest da volite ono što je najpopularnije, od prehrambenih proizvoda koji se reklamiraju kupovinom u McDonald'su, fast food i tako dalje, pa i supermarketima velikim.
Šesto, koliko god možete, prilikom kupovine, smanjite potrošačke navike koje prate modne trendove. I ne povodite se za takozvanim principom planiranog zastarevanja. To mi je kada kupujete nove modele mobilnih telefona, automobila, odeće, obuće, kozmetičkih preparata, pića i slično. Jer princip planiranog zastarevanja podrazumijeva kupovinu novih proizvoda iako stari još uvek mogu da potpunosti koriste. Ako budete kupovali stvari koje vam ne trebaju, jednog dana ćete morati da prodajete stvari koje vam trebaju. I sedmo, što češće se setite da je svako iskušenje koje ste pobedili promenilo vaš život na bolje. Neka vam svakog časa kada zapadnete u iskušenje bude pri ruci motiv koji će vam pomoći da se oduprete. Nekome je to slika voljene osobe, nekome je podsjetnik u mobilnom u kome recimo piše za ovaj mesec sam uštedeo toliko i toliko novca. Ili uspeo sam da pobedim zavisnost već 5. put, uspeću bar do 10. Zadajte sebi. Ili, na primjer, neće uspeti da me iznervira i izbaci iz ravnoteže. Ili, smanjio sam rizik od teških bolesti i maltretiranja po bolnicama. Ne morate biti svetac, budite samo malo bolji nego što ste bili juče. Dakle, nikad se ne ugledajte na nekog drugog, čak i da je bolji od vas, nego samo u odnosu na sebe. Znači, juče sam bio na ovom nivou, sad ću biti samo, na ovom malo višem nivou. To je već uspeh. I to zajednički uspeh. Neka svako od nas bude ovog mjeseca ili ove godine malo bolji nego što je bio prošle. Primenite ovo kod sebe u svom životu samo 10, 20, najviše 30%. Ljudi koji su probuđeni prepoznaju se po tome što ih ne zanima šta će drugi ljudi misliti o njima. Vreme je da drugi ljudi počnu da brinu šta ćemo mi misliti o njima. Pokoravanje naroda je najefikasnije kada ljudi sami sprovode interese koji rade protiv njih. U globalnoj robovlasničkoj civilizaciji najbolji rob je onaj koji ne shvata da je rob. Они что? Вот та невольничья цивилизация в древности была раб, железный ошейник, прикован цепью к галере, да, мотыгой работает. Раб норовит убежать. Чтобы раб не убежал, нужен надсмотрщик. Надсмотрщику деньги нужны. Платить, да? Производительность низкая. Мы с вами рабовладельцы. Смотрим мы на это чудо и думаем, что бы такое сделать, чтобы раб с песнями на нас работал? А надо дать рабу то, что он хочет. А что хочет раб? А раб хочет свободу. Но если дать рабу свободу, он перестанет быть рабом. А дадим-ка мы ему иллюзию свободы. И создадим-ка мы ему невидимые цепи. И вот эти невидимые цепи посадили алкаш, он тебе за рюмку водки мать родную продаст. Деньги делают деньги. Значит, в долг все тоже бабки надо делать. Духовные цепи там, или я уж так не буду, там сложные вещи для телезрителей. Кто рабыня там Изаура или то, кто смотрит про эту, богатые тоже плачут, это же наркотик тот же самый, информационный. И вот она сидит вместо того, чтобы почитать умную книгу, да, там эти сказки про белого бычка, как на Западе, богатые плачут там, и вот, а что там сказала это, а это чего сказала? Тоже цепь, они рабы этих передач. И все это культивирует, вот это все культура. Культура или масс-культура? Да, масс-культура, которая, так сказать, вот она есть, толпоэлитарная, да, толпоэлитарная модель, где все рабы, я почему говорю. И раб даже не понимает, что он раб, а наслаждается своими цепями, понимаете? И вот это и создано все. И алкоголь это самый простейший, так сказать, рабский ошейник, то есть посадил, ну, и он все тебе, он за рюмку водки мать родную продал. Просто скажу, что человек перестает быть человеком. В Спарте, в древней, вот там не пили, да, все читали учебники про спартанцев, там что специально рабов спаивали и детям спартанцев показывали, когда человек нажирался до скотского состояния, до свинского, его сказали, вот видишь, будешь пить, и ты будешь таким же. Tajna vrline i sreće je voleti ono što mora da se radi. To je svrha. Navesti ljude da vole svoju društvenu sudbinu koja je neizbežna i da ne pomišljaju da nešto promene. Mase obrađujemo da ne razmišljaju o prirodi, da nemaju ni vremena da misle o bilo čemu. Najpre su ljudi iscrpljeni svakodnevnim poslom radi egzistencije, a slobodno vreme im ispunimo zabavama, muzikom, serijama, show programima i sportom. Zato ih i obrađujemo da vole sportove. Tako oni sopstvenim životom postaju potrošači, a to je neophodna pogonska snaga sistema. A šta je sa onima koji veruju u Boga?
Čovek veruje ono u što je naučen da veruje, madam. Ljudi veruju u Boga jer su naučeni da veruju u njega. Obrađujemo ih da ne vole samoću, da se druže, da se zabavljaju i ne misle o takvim temama. Civilizovan čovek nema potrebe za plemenitošću i heroizmom. Zato smo ukazali da su to osobine glupaka i gubitnika. Ali, gospodine Huxley... Please evacuate this building. Not a test. This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government. Weapons of Class 4 and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Government officials of ranking 10 have been granted immunity from the purge and shall not be harmed. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at 7 a.m. when the purge concludes. Blessed be our new founding fathers and America, a nation reborn. May God be with you all. Your victory. Victory of the cause of freedom. In älteren Jahren jedoch banken werden könnten, die Jugend ist unverschrieben und per filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, da solis ortus ad occasum, oblantio vita operatus nobis. Suffice servo te Domine de precamus, et munera que tibi sacranta de turimus, eodem Spiritus sanctificare digeris, ut corpus et sanctis via, Spiritui Domini nostri Iesu Christi, us mandatum et mysteriam celebramus, sei inqua notte tradebamus, accebit panem, et tibi gratias salve, benedixit, regis, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meus, vostro vobis tradeum. Često nam je naša mrvica vrednija od tuđeg života. Svako ima pravo da živi kako želi, sve dok time ne povređuje druge. Nejednaki se rađamo, jednaki umiremo. That if you can a much more easily controllable society, then you would. Dictators in Brave New World become more and more scientific, more and more concerned with the technically. It seems to me then that this ultimate revolution is really not very far away. Physical degeneration and death, which where the cure is almost worse than the disease. The world of the mind is immensely large, and that there are these very
strange and extraordinary areas in them, and to be aware of what is happening, then to use our imaginations to see what might happen, how this might be abused in this ultimate revolution. Ne treba dozvoliti da se pojavi neki učitelj koji će na jednom založiti da se uvede obavezno školovanje za pokorene narode. Znanje da čitaju i pišu može samo da nam škodi. Ono bi omogućilo onima sa bistrom pameću da steknu određena znanja o istoriji i time da ih usmere protiv nas. Mnogo je bolje da se u svakom selu postavi radio razglas, da bi se ljudima saopštavale vesti i nudili zabavni sadržaj, nego ih osposobiti da steknu sopstvena politička, naučna i druga znanja. Ne sme se isto tako desiti da se pokorenim narodima u radio emisijama govori o njihovoj istoriji, već im se pre putem radio stanica mora prenositi muzika i to što više muzike, jer zabavna muzika unapređuje radni elan. Šta vrijedi čoveku da sav sve da dobije, a dušu svoju izgubi. Delovat ćemo na najosjetljivije strane ljudi, na interes, na pohlepu i nezasitost materijalnih potreba. Retki su oni ljudi koji ne bi žrtvovali sveopšte dobro radi sopstvenog blagostanja. Služit ćemo se podmićivanjem, prevarama i izdajom. Pomoću bogatstva koje je u našim rukama izazivat ćemo opšte ekonomske krize, stvorene povlačenjem novca iz opticaja i koncentrisanjem industrije u rukama kapitalista. Tada iz zavisti siromašni nasrću na bogate. Narode smo prikovali za teški rad jače nego što ih je prikovalo nekadašnje ropstvo. Da ne bi mislili i zapažali, pažnju smo im zaokupili trgovinom radi sticanja profita i sopstvenih materijalnih interesa. Naša je moć u neprestanoj oskudici, jer to čoveka počinjava našoj volji, tako da on neće imati ni snage ni volje da se odupire i bit će popustljiv prema zločinima. Potreba za hlebom primorava ljude da ćute i budu pokorne sluge. Naš glavni zadatak je da se oslabi kritikom, odučiti ga od razmišljenja i otpora postojećem stanju i odvući ga na sukobe praznih priča. Da bi javnost imali u svojim rukama, treba je dovesti u nedoumicu, zatrpavanjem sa raznih strana toliko protivrečnih mišljenja i informacija, dok se ne izgubi u tom lavirintu i ne odustane od razmišljenja. Druga tajna uspeha sastoji se u tome da se u tolikoj meri razmnože narodne navike, strasti, poroci, dogme, da se niko u tom haosu ne bi mogao snaći i da ljudi usled toga prestanu razumevati jedan drugoga. To nam omogućava da posejemo razdore. Razvijamo mržnju, terorizam, glad, kalemljenje raznih bolesti i religiozne sukobe, kako bi jedini izlaz vidjeli u našem novčanom gospodarstvu. Mi smo navikli ljude da traže sve novo. Gomila bi sve učinila da dođe do uspeha, što nam olakšava zadatak. Naviknut ćemo intelektualce da se ponose svojim znanjima i ne proveravajući ih sprovodit će u delo sva prisvojena saznanja iz nauke koje su naši agenti vešto iskombinovali u cilju vaspitanja i obrazovanja umova u našem interesu. Tako će sam narod osuđivati one prave, a opravdavati krivice. Univerzitete smo stavili pod kontrolu država kojima mi upravljamo. Putem izdavanja diploma dopustit ćemo samo podobnima da se bave poslom u našu korist. Mi smo vaspitali, zbunili i razvratili omladinu putem vaspitanja na lažnim principima. Odvikavamo ljude od samostalnog mišljenja da bi jednoglasno s nama govorili, jer mi predlažemo nove pravce misli. Slomili smo i odstranili individualne umove, kojima gomila, obrazovana od nas, neće dozvoliti da se istaknu, pa ni da se izjasne. Navikli smo je da ne može da prati duge misli i da im to bude dosadno. Zato obimne knjige niko neće čitati, a kratke vesti će oblikovati javnost. Ono što mi budemo izdavali bit će jeftino i dostupno široj javnosti. Mi ćemo izbrisati iz pamćenja ljudi sve istine prošlih vekova koji nam nisu po volji, a ostavit ćemo samo one koji nama koriste. Mediji moraju raspaljivati navike, laži i prazne priče, kako narod ne bi shvatio čemu oni zapravo služe.
Zavladat ćemo umovima toliko da svetske događaje gledaju kroz obojena stakla onih naočara koje im mi stavljamo na oči. Niko neće posumnjati da smo sve probleme mi stvorili po planu koji niko nije otkrio vekovima. Apstraktna ideja slobode je neostvarljiva, jer niko ne ume njome da se služi umereno. Narodu treba samo izvesno vreme pustiti samoupravu i ona se brzo pretvara u razuzdanost i anarhiju, što je najviši stepen varvarstva. Omogućili smo da se narodi ubede da njihove vlade upravljaju u ime njihove dobrobiti i da se upravnici mogu menjati kao rukavice, što ih je stavilo nama u ruke. Mi smo u narodu uzvikivali sloboda, jednakost, bratstvo, reči sa kojima oni odneše blagostanje sveta. Istinsku slobodu ličnosti, ranije tako dobro zaštićeno od pritiska gomile. Mi smo žrtvovali i mnoge među našim jevrijskim narodom, ali zato sada zauzimaju položaje u svetu o kojima nisu ni sanjali. Ciljevi sistema su trojanski konj, zavisnost, da se čovjeku stvori potreba za konzumacijom proizvoda koji mu nisu potrebni, a koji su štetni jer odloženim dejstvom stvaraju posljedice po zdravlje. Naše telo je proizvod onoga što u njega unosimo, mentalno i fizički. Mentalno nas truju informacijama, a toksična hrana stvara zavisnost i uništava organizam, što garantuje također profit. Podsjećam, štetni efekti imaju odloženo dejstvo. Industrija zabave, kao i prehrambena industrija, najpre formira ukus koji razvije zavisnost, a posle prodaje ono što ljudi traže. To vam je danajski poklon, trojanski konj, iz koga su Grci izašli, odnosno Danajci, i prevarili Trojance, jer su ih naivni Trojanci pustili. To vam je kao zavisnost. Na početku pustite, a na kraju stradate. Jer u početku je lako suprotstaviti se zavisnostima. Kasnije je jako teško jer one ojačaju. Postoji izreka, čuvajte se Grka čak i kad poklone daju. Stara drevna izreka. To vam je to. Grci su ovdje iskušenje. Pustite ih u svoj grad i bit će vam razoren kroz neko vreme. Zatim, dodvoravanje većini je veoma štetno. Publici treba ponuditi ono što ona želi. Narod hoće da gleda ili sluša, ili jede, ili pije ono što voli. Zvuči vrlo ispravno i logično. Narod ima svoje želje i svoj ukus, ali taj ukus je formiran ne slobodnom voljom iz bogatog i kvalitetnog izbora, nego je uslovljen ponudom iz koje će ljudi odabrati. Pritom, narod je intoksiniran određenim sadržajem koji formira potrebe i naravno da će reći kako je to njegov iskreni ukus posle nekog vremena, naravno. A to je zapravo stečen i nametnut od strane onih koji žele da manipulišu. Publika se vaspitava, publika se oblikuje, potrošači se formatiraju. I njoj se ukusi i ovisnosti kreiraju. Novac kao sloboda. Da se čovjeku ne dozvoli da kupovna moć bude tolika da sebi obezbedi nezavisnost od institucija sistema. Motivisati ljude da budu u dugovima i da veruju da novac pruža rješenje faktički za sve i pruža slobodu. Novac kao sredstvo potrošnje je osmišljen da bude najviši cilj. Kad radi za novac, čovjek postaje roba onoga koga plaća. I često poslodavac smatra da ima pravo da se ponaša prema njemu kao prema robi, a ne čoveku, jer rob se ne uvažava. Da čovjek nije svestan da je rob, već da ima iluziju da svojom voljom upravlja sopstvenim životom. Efekat kuvanja žabe je jedna lepa analogija. Zapravo, kada biste uključili u vodu, stavili žabu, ona bi iskočila odmah kada bi se opekla.
Međutim, ukoliko je stavite u hladnu vodu ili toplu vodu, njoj će biti prijatno, ali zagrevate tu vodu postepeno, sve više, ona neće iskočiti jer se navikla. I kako vi podižete temperaturu, njoj će mišići postati sve mlitaviji i na kraju, kad bude osjetila veliku količinu toplote i poželjela da se spase iskakanjem, ona više neće imati snage da iskoči jer su mišići potpuno, da kažemo, skuvani, odnosno omlitaveli, da ona više nema snage i ona će biti skuvana. To postepeno navikavanje na sve lošije i lošije stanje se kod ljudi radi tendenciozno, sistematski, i kada su oni već toliko oštećeni ili toliko već apsorbovani od strane sistema, oni više ne mogu da izađu iz toga i da se spasu. Sistem ih onda uništava. Ovdje je cilj sistema da čovjek bez pitanja prihvata pravila sistema, da se navikava na njih i da smatra da su ona nepromenjiva. Da se čovjek ne bori protiv svojih slabosti, već da im se prepusti. Ko je jak? Onaj koji uspeva da savlada svoje požude. Prediktivno programiranje na nesvesnom nivou, subliminalnim metodama, je sjajna metoda manipulacije kako bi se ljudi pripremili da lakše prihvate neke, da kažemo, normalne stvari kada dođe trenutak da se to od njih traži. Ambicija, sopstveni interes. To je trend da se razvija kod ljudi uverenje da čovjek ima najveću korist ako misli prvenstveno na sebe i sopstveni interes. Verujući da stanje okoline neće uticati na njega. Popularisati ambicije. San većine mladih je da postanu slavni. Ambicija razvija pohlepu koja je nezasita i zato na kraju uvek čoveka načini nesrećnim. Naučili su nas da verujemo u slavne ličnosti, propagatore uspeha, čija je jedina uloga da vas zavaraju i onesposobe da se zaštitite. Čast retkim izuzecima. Ako želite uspjeh u današnjem svetu, morate ubiti sopstvenu savjest. Kako život postaje skuplji, tako karakter postaje jeftiniji. Mislite li da je slučajno bogatstvo gotovo uvek u rukama polusveta? Sistem neguje negativnu selekciju. Jer ako bi častan čovjek stekao novac i moć, prvovlasnička era bi vrlo brzo morala da se raspadne. Afirmiše se briga o sopstvenom interesu kako bi zamrla solidarnost, odnosno briga za druge, saosećanje. I do čega to dovodi? Da je svako nezaštićen, da je svako ugrožen i lak plen manipulacije. Borba čoveka protiv čoveka. Da se na stadionima razvija militantni duh uz glorifikaciju pobednika kao simbola uspeha najvišeg cilja. Sila je uvek privlačila ljude najnižeg morala, jer su jedino njom mogli da postignu nešto u životu. Ako ukradeš hleb, na primjer, onda si lopov. Ako ukradeš milione, onda si uspešan i cenjen biznismen. Legitimna sredstva sticanja sopstvene koristi su trgovina, izdaja, držanje reči, laž, sve ono što opravdava sopstvene interese. I u tome nema ničeg lošeg. Najčešće opravdanje nečiste savjesti kada treba da uradimo nešto što nije u redu je egzistencija ili briga o porodici, o deci. Pod tim izgovorom dozvoljavamo da drugima činimo zlo. Jedna od glavnih zavera je da se čovjek ubedi da mu jedino preostaje da se bori u ovakvom svetu za sebe. Koristeći se, naravno, zakonima postojećeg poretka, to jest njihovim pravilima igre.
Gubitak smisla. Da čovjek izgubi volju i interes da samostalno razvija svoje individualne sposobnosti i da izgubi veru u samoobrazovanje i vaspitavanje, naročito dece, već da to prepusti institucijama sistema koje one kontrolišu. Afirmiše se gušenje pojave kritičke i dijalektičke svesti, da čovjek nema vremena da razmišlja kako da poboljša svoj život. Cilj je da čoveka pretvore u biološku mašinu koju je smisao života egzistencija. Nesreća je kad čovjek ne zna šta želi, ali katastrofa je kad ne zna šta može. Kolonizacija dokolice, hleba i igara. Da se čoveku okupira slobodno vreme i da mu se ispumpa snaga i zatrpa štetnim sadržajima, poput gledanja serija na televiziji, gledanje filmova koji ne razvijaju kritičku svest, već reklamiraju postojeći poredak, kojekakvih sportskih događaja i tako dalje. Postoji jedna analogija sa pričom iz 1001 noći. Hranili su i zadovoljavali i Simbadove mornare da bi oni obamrli. To vam je zamagljivanje svesti. Oni su se ugojili, naravno da bi ih oni pojeli. I u Homerovoj Odiseji imate sličnu priču. Ta hrana i piće su danas TV serije, sport i oblici masovne zabave. Sve vreme je dakle zauzeto radom radi egzistencije, a odmor je zauzet blaziranim zabavama pred televizijom ili na stadionima ili u kafićima uz flašu, a preostalo vreme moraju da spavaju kako bi skupili snagu za novi radni dan. Čovjek gomile je žrtva proizvodnje, rob proizvodnje, a elita je rob potrošnje. Elita je glavni krivac za stvaranje siromaštva, gde bogati licemeri glume dobrotvore i poklanjaju neke sitnice onima koji su u lošem položaju, upravo zbog njihovog načina života. Masovni mediji i televizija pre svega povlađuje najnižim ukusima. Tako dobijemo situaciju da se ne zna ko je gluplji, gledalac ili program koji gleda. Na delu je teror osrednjosti. Veličaju se samo oni koji pate od hronične ambicije i izliva slave u mozak. Lažni vrednosni kriterijum. Da se nagrađuju ljudi koji postižu profit i afirmišu vrednosni kriterijum i poverenje u zvanične institucije sistema ili degradiraju kreativne napredne ideje i pojedince, slavne ličnosti sporta, show biznisa, politike i stvarati od njih, kako bih rekao, uzore za običan svet, kao i poroke koje oni reklamiraju. Dakle, nametnuti paradigme. Tržište je merilo uspeha, svih vrednosti i popularnost je merilo kvaliteta. Slavne ličnosti su najviše poznate po tome što su popularne. Taj polusvet slavnih ličnosti i čast izuzecima zapravo reflektuje vrednosti današnjeg društva. Ono čime se budala ponosi, time se pametan stidi. Negativna selekcija je proizvod bolesnog društva i stvara bolesno društvo. Zato u ovakvom svetu na površinu izlaze uglavnom najlošiji i najkorumpiraniji ljudi. Mediji stvaraju stvarnost. Kako? Ljudima je ceo svet ono što upoznaju putem medija. I ne mogu ni da znaju ništa o onome čega tamo nema. Tako što predstavljaju, na primjer, zvezde u privatnom životu dok oni glume obične ljude. Šta vole, šta jedu, kako se oblače, kako se ponašaju, kako razmišljaju. Onda upravo te ličnosti idealizuju i prate njihov život i imaju osjećaj da dele time njihov život. Tada svi oni koji vole te zvezde se identifikuju sa njima, jer im prosto postaju bliske
i automatski njihove stavove primaju, a time upravo i njihov sistem vrednosti. Zato je društvo jadno jer mu vrednostni sistem oblikuju slavne ličnosti. Također postaviti etikeciju kao merilo kvaliteta. Da se ceni zvanje, a ne znanje. Ja sam često u diskusijama sa neistomišljenicima imao pitanje, a ko je za tebe vredan da bude uzor među danas živim ljudima, kad po tebi niko ne valja? Šta je zamka u tom pitanju? To mogu da budu samo oni koji su poznati široj javnosti. A ko su oni? Pa to su ljudi koji su samo plasirani u medijima. A ko su to? Pa to su upravo oni koji su predstavnici tog dehumanizovanog potrošačkog sistema. Dakle, od silnog izbora polusveta vi treba da izaberete čoveka. Kako imate šansu? To vam je kao imate 100 kanala na televiziji, na kablovskoj, ali zapravo vi nemate izbor. Danas mladi više žele da budu ono što su njihovi idoli, pop zvezde, nego da budu ono što oni sami jesu. Devojke, na primjer, ne misle da su lepe ako nisu napucane, opasnih pogleda, sa 3D šminkom, dinamične, sa sjajem glamura u oku i tako dalje. Kultura straha. Da se zastrašivanjem održava poslušnost sistemu. Dakle, kažnjavati pojedince i grupe koji svojim aktivnostima ugrožavaju opstanak sistema. Bilo da su to neposlušni predstavnici država, pa čak i predsjednici, ili običan čovek. Sve one koji misle svojom glavom kompromitovati kao ludake, a korumpirane i glupake afirmisati kao normalne. Birokratski sistem. Učiniti administraciju komplikovanom, kako nepodobni ne bi mogli da nađu izlaz iz problematičnih situacija u koje bi ih država stavila. Drugačije rečeno, onemogućiti običnog čoveka da lako i brzo, jednostavno reši svoj problem na jednom šalteru. Birokratija je toliko postala važna da je bitniji zapis o nečemu što si uradio, nego da li si to stvarno uradio. Istinito je samo ono što je zapisano. Dakle, ako nemate ličnu kartu, za sistem vi ne postojite. Zavadi pa vladaj. Da se neguju stalni sukobi i nezadovoljstvo. Dakle, stvarati najmanje dve suprotstavljene strane radi sukoba. Čak i samo verbalnim duelima ako treba u javnom diskursu, bez obzira na temu. Tako će se javnost podeliti i boriti među sobom. Sve one koji ne učestvuju u jednoj od sukobljenih strana treba demonizovati. Jer ti sukobi suštinski ne smeju ništa da promene. Oni imaju cilj samo da daju privid da postoji neka borba koja može nekada dovesti do boljitka.
Šta je ostalo? Da su ciljevi života uspjeh, odnosno slava, moć, odnosno bogatstvo i lagodan život. Sreća je zamenjena zadovoljstvom, a ono se ostvaruje novcem. To su pravila igre koje su nametnute. Svi, navodno, na startu dobijaju istu šansu za uspjeh, ali po standardu loših primjeraka društva. Zato vredni nisu u vrhu društva. S tim u vezi, ako na primjer imate nekog pobednika u nekoj igri, na primjer boksu, vi ne možete reći ljudima svi imaju šansu da se pokažu ako vrede. I oni ako ne pobede u toj igri, oni znači nisu imali vrednost. Kakva su pravila? Zato to ne možete reći. Jer da biste uspjeli u toj, da kažemo, surovoj sportskoj igri, koja je sigurno sve samo ne fair play, vi morate da budete brži ili snažniji kao bik da biste pobedili, a pošto nisu svi ljudi stoka, oni nemaju šanse. Ali kada bi svima bila pružena ista šansa i isti uslovi, vidjeli biste koliko ima vrednih ljudi. Potpuno druga slika stvarnosti. A ovako se samo šljam i polusvet afirmiše, dok imena vrednih ljudskih primjeraka niko ne zna. Potrošačko društvo se ne zasniva na dobrobiti pojedinca ili većine, nego isključivo na profitu, odnosno na potrošnji. Smatra se vrednim samo ono što ima novčanu vrednost, jer osnova tržišnog sistema je da sve što postoji postane roba. A sva roba ima cenu. Cena svega se zna, ali se vrednost ničega ne zna. Naveli su vas da verujete da sve mora da se plati, kako biste uvidjeli neophodnost posjedovanja novca da biste preživali. A da biste do njega došli, morate da igrate po njihovim pravilima igre. To je vaspitavanje robova. Uništiti drugog zarad sopstvenog interesa se ceni, jer to znači da si bolji, sposobniji, lukaviji, spretniji, da držiš do sebe, da si čvrst, hrabar, da više vrediš i sl. Problem civilizacije je što onaj koji ima neće da da onome kome treba, bez da mu učini neku uslugu ili da mu naplati. To je kuga civilizacije, profit. Niko ne mora da umre od gladi jer nema da plati. A svi bi bili zadovoljni kada bi besplatno davali oni koji imaju višak onima koji nemaju. Zemlja može da podnese 10 puta više stanovnika nego što ima danas. Ali kada bi svako koristio resurse koliko mu je realno potrebno. Profitni sistem dovodi do svih kriza. Ima i hrane i mesta za svakoga. Ali preraspodela je pogrešna. 5% populacije koristi 50% resursa planete. Pored toga, trka za potrošnjom i sve većim potrebama dovodi do konkurencije koja stvara sukobe u kojima opstaju samo nemilosrdni ljudi i paraziti. Hrana, voda i zemljište su u rukama korporacija. Čitav svet i pogled na život nam imputiraju kroz obrazovanje. Od malih nogu, od škola nas uče kako da se pokoravamo pravilima igre sistema. Kao mali prihvatamo sve bez pogovora, jer stariji znaju. Kada odrastemo, već smo naviknuti na to, a kao stari ljudi više nemamo ni snage ni vremena da učimo iz početka, da nešto novo promenimo, kako bi se oslobodili ropstva koje ne primećujemo.
Uče nas da nije dobro biti različit, već sličan. Navodno da bismo bili prihvaćeni u društvu, a u stvari zato da bi se lakše kontrolisalo. Vaspitavaju nas da je sistem nepromenljiv. Razvijaju nam sposobnosti da što bolje radimo poslove koji održavaju sistem, ali ne i da razmišljamo zašto ih radimo. A oni kojima su oprali mozak propagandom zavoli ono što radiš, čuli ste i to sigurno, žive potpuno promašene živote, lažući i sebe i druge da su srećni. Začarani krug u kome sistem sam sebe održava je: odrasli obrazuju decu po vrednosnom kriterijumu po kome su oni učeni, da bi deca potom učila svoju decu isto. Svi zajedno tako postajemo krvotok sistema koji radi za elitu. Bez nas, običnih ljudi, oni ne bi postojali. Mi za njih gradimo gradove, mi za njih ginemo u ratovima, što neko reče. Mi zbog njih živimo, ne zbog sebe. Trendovi globalnog sistema uče kako je prirodno čovek u svom maksimumu između 20. i 50. godine. I to je laž. To se radi zato što je to period upotrebljivosti. To jest kada je čovek najsposobniji za rad. I ima još jedan razlog što nakon tog perioda ljudi stiču iskustvo i njima je teže manipulisati nego sa mladima, kojima je lako obećati nešto. Zabluda je također da vladajuća elita sve radi zbog novca. To mali čovek misli, da elita radi sve zbog novca. Ne, njima novac uopšte nije potreban. Oni ga imaju koliko hoće, jer ga štampaju koliko im je potreban. Razlog je moć nad životom ljudi. Novac je samo sredstvo kojim nas kontrolišu, jer su nas naučili da zavisimo od njega. Daju nam novac da bismo imali iluziju da imamo korist od toga što ne živimo svoj život. Stvaraju nam sliku da po njihovim pravilima igre, putem glasanja, politike, ratom, možemo promeniti svet na bolje. Ali mudri vide da je svet uvek isto. Jer svi igrači su njihovi ljudi u njihovoj igri, čak i kad žrtvuju svoje ljude. Mi gledamo u njih umjesto u sebe. Ubedili su nas da oni mogu doneti promene. A u stvari to možemo sami, zajedno. Demokratija podrazumeva pokoravanje samosvesne manjine mediokritetskoj većini. Uvek je krajnji proizvod destrukcija. Afirmiše se izdaja kao ispravan princip socdarvinizma, gde je jači ili bogati uvek u pravu i gde je većina ta koja postavlja kriterijume. Demokratija je samo jedan od oblika sistematskog kontrolisanja ljudi kapitalom, idejama, novcem, dakle, informacijama u cilju održavanja poretka i povećanja profita. Što su god ljudi više skloniji korupciji, toliko je demokratija, takozvana vlast naroda, u rukama najbogatijih. Demokratija podrazumeva podčinjavanje manjine većini, makoliko ona bila destruktivna.
U istoriji postoji par ljudi koji su osmislili najmračnije i najdelotvornije oblike porobljavanja i degenerisanja čoveka. Jedan od njih je Pierre de Coubertin, koji je osmislio savremeni sport, koji nema prepreka ni nacionalnih, ni verskih, ni rasnih, ni polnih. Uz to sva takmičenja su predstavljena kao nešto pozitivno. To što je de Coubertin uspeo sportom, Napoleon i Hitler nisu uspeli ratovima. Drugi čovek je također Francuz, ali iz 17. veka, kardinal Richelieu, koji je u vreme Luja XIII. Osnovao akademiju sa ciljem da intelektualnu elitu kontroliše država, kako oni ne bi prosvetili narod i okrenuli ga protiv robovlasničkog sistema. Od tada Akademije nauka i umetnosti postoje u cilju održavanja postojećeg poretka. Autoritetima se slepo veruje jer su autoriteti. Autoriteti upravljaju gomilom. Gomila nema znanje, pa autoriteti kolo vode. Naprimjer, svi znate, piše, na tetrapaku za mleko, mleko je sa 2,8 mlečne masti. Šta to znači 2,8 ili 3,2 ili 1, pa vi niti znate da li je to istina, niti možete to da proverite, niti kako i koliko to utiče i da li uopšte tako mala količina može da utiče na vaš organizam i tako dalje. To je samo jedan od primjera. Mogu da vam iz oblasti ekonomije, istorije, nauke uopšte navode činjenice, cifre koje vi prihvatate jer ne možete da proverite i tako vladaju nad vama. Glavni razlog jeste neznanje, ali i fragmentarno znanje, kada ne vidite celinu. Zato se afirmiše specijalizacija. Dakle, fizičar se razume samo površno u fiziku. Ekonomista samo površno u ekonomiju, muzičar u muziku. Svi znaju nepotpuno, niko ne vlada celovitim znanjem i tada je manipulacija laka. U javnosti elita autoriteta stvara imidž, odnosno izgled, sliku. Šta ili ko predstavlja autoritet u nekoj oblasti. Rasuđivanje po autoritetima je intelektualni parazitizam i glavna odlika gomile. Primetili ste, kada diskutujete sa nekim, uglavnom se ljudi pozivaju na autoritete. Na osnovu onoga što je rekao autoritet, oni stvaraju sopstveno mišljenje. U politici, nauci, umetnosti i u verskim pitanjima posebno, jer veruju da rade u ime Boga. Mnogi su umrli ubeđeni da čine ispravnu stvar za svoju dušu. Na primjer, u ime Allaha će neki borac džihada da izvrši samoubilački napad i ubije 100 ili 1000 ljudi. Ili neka nacija će da započne rat smatrajući da to radi u ime slobode, u ime Boga, u ime svog naroda. Isto tako pljačkaški, krstaški ratovi, osvajački pohodi u ime hrišćanstva. Šta je religija? U osnovi, bezrezervna ubeđenost u sopstveno mišljenje, u ispravnost sopstvenog mišljenja. Dakle, ja sam u pravu, prema tome Bog je na mojoj strani. Ti grešiš, zato ćeš goreti u paklu. Religija je osmišljena kao oblik porobljavanja i pljačkanja naroda. Rodili smo se kao ateisti, a onda su nas naučili religiji, da bi se oni bogatili, a mi žrtvovali u ime večnog života u koji ni oni sami ne veruju. Većina deklarisanih hrišćana živi nehrišćanski, misleći na sebe, umjesto čini bližnjem onako kako bi želeo da se čini tebi.
Da je Srbin rođen u Hrvatskoj bio bi ustaša, da je Hrvat rođen u Srbiji bio bi četnik, da je hrišćanin rođen pre 2000 godina u Grčkoj verovao bi u Zevsa, da je musliman rođen pre 3000 godina u Egiptu verovao bi u Ozirisa. Vaša nacionalnost i veroispovest zavise od vremena i mesta na kojem ste rođeni. Nacije i religije su izmišljene da vas razdvajaju, da se zbog njih ubijate, dok se profiteri sistema na vašim životima bogate. Religija nikada neće moći da preobrazi čovečanstvo, jer su religije ropstvo. Ne treba vam religija da biste sačuvali moral ili pravednost. Ako niste u stanju da razlikujete ispravno od pogrešnog, nedostaje vam saosećanje, a ne religija. Oni koji su se obogatili zahvaljujući sistemu, nikada neće da seku granu na kojoj sede. Zato imate situaciju da popularne zvezde show biznisa, čuveni glumci ili pevači ili sportisti, nikada neće da se izjašnjavaju recimo o svom političkom ubeđenju za neku partiju ili stranku, jer znaju da bi time veliki deo svoje publike zapravo izgubili, a njima je bitan profit. Ne očekujte od slavnih ličnosti da vam pomognu u ovoj borbi, jer oni žive od sistema koji reklamiraju. Oni su stubovi poretka. Kada je rat, onda ti kažu da si potreban domovini, da treba da budeš patriota i odeš u rat. A tamo postaješ topovsko meso jer treba da radiš ono što ti naredi komandant, pa makar te on i u smrt vodio. Učete da treba da ga slušaš i kad pogineš, brzo te zaborave, a taj komandant postane heroj. Kako se posle prema veteranima odnose, svi znate. Jedan od primjera, bezbrojnih primjera kako se postupa sa onima koji više nisu potrebni državi je Milunka Savić. Ona je bila žena sa najviše odlikovanja u istoriji ratovanja. Ranjavana 9 puta u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu. Cijenili su je u Francuskoj gde su joj ponudili i vojnu penziju, a ona odbila da bi ostala ovde u zemlji, gde je još za vreme kraljevine penzionisana i zaboravljena, da je molila da je zaposle kao čistačicu kako bi se mogla da izdržava. Rat osakati, usmrti i unesreći milione ljudi. I to je nešto časno i dostojno čoveka. Afirmišu vojsku kojom se služe oni koji vladaju, da bi ostvarili svoje ciljeve, ali ne ginu oni. Zato im i treba vojska. Neka se predstavnici elite koji izaziva ratove bori, a ne narodi umjesto njih. Istorija se ponavlja jer ljudi ne mogu da nauče na greškama. Prvo, nemaju prave podatke jer pobednici pišu istoriju i drugo, jer ne veruju da dok se oni tuku, neko treći ima korist. Običan čovjek najčešće ne vidi ko je pravi njegov neprijatelj, već samo onog koga neposredno ugrožava. Priča o teoriji zavere je stvorilo odeljenje za dezinformacije tajnih službi, kako bi i one bistrije ljude ubedili da ne stoji istina iza evidentnih sumnji koje ukazuju na zavere. Ismevanjem, to jest diskreditacijom takvih priča se omogućava da se one u praksi ostvaruju. Osnovni cilj zaverenika je zapravo preseći lanac uzrok-posljedica. To se nije desilo dakle zbog ovoga, nego zbog onoga.
Tako da ljudi nikad nemaju uvid u pravi uzrok onoga što im se desilo. Nije bogat onaj koji ima mnogo, nego onaj kome je potrebno malo, koji je zadovoljan s onim što ima i nije zabrinut zbog onog što nema. Većina najsrećnijih ljudi su oni koji imaju jako malo. Šta mislite zašto? Ljudi te cene onoliko koliko imaju korist od tebe. Kao vrlina ceni se prefriganost, a zapravo je to inteligencija pokvarenih ljudi. Nagon za samoodržanjem izazvao je bezosjećajnost za drugog. Milioni životinja se kolju zarad našeg zadovoljstva. Isto toliko ljudi umire od gladi, a hrane je dovoljno za sve stanovnike sveta. Zašto to ne reše? Zato što bi uništilo profit. Gandhi je rekao, svet je dovoljno velik da zadovolji potrebe svih ljudi, ali je suviše mali da zadovolji želje pohlepnih. Šta je to moda? Promjena ukusa koja nije posljedica zasićenosti, već profita. Afirmiše se potrošnja. Menjaju se proizvodi kako bi se neprestano kupovalo. Iako su stari modeli odeće ili mašina ili vozila ili telefona dobri, oni prave nove računajući na ljudsku nezasitu pohlepu i zavist. Permanentna potrošnja je potkretački osnov profita. Sve što treba profitu, to se afirmiše. Nova moda radi permanentne kupovine. Prirodno čovjek ima daleko manje potrebe nego što mu stvaraju. Savremena doktrina potrošnje stvorila je princip planiranog zastarevanja. Iako proizvode mogu da naprave tako da budu dugovečni, namjerno se prave kvarljivi ili da kažemo da traju kraće kako bi se kupovali novi. A kupovina novih modela obezbeđuje profit. Pritom često ljudi kupuju stvari koje im nisu potrebne da bi impresionirali one koje ne vole. Ubedili su nas da je čovjek malo, nebitno biće koje je nastalo kao slučajni proizvod hemijskih elemenata. Samo da ne bi slučajno neko pomislio da postoji smisao. Ukrali su znanja o smislu postojanja da bismo život vidjeli kao jedan prolazni, kratkotrajni poklon. Tada je lako pretpostaviti da će najviši cilj biti sačuvati ga po svaku cenu. I onda počinje neprestana borba u kojoj mi krvarimo. Svako rješenje koje oni predlažu samo je novi izvor profita zasnovan na novom modelu opšte nesreće. Znate i sami, ljudi su naviknuti da se više zaokupljaju spoljašnjim nego unutrašnjim životom. Da se obogate s polja, a ne iznutra. Da svet postoji van njih, a ne u njima. Zato nove generacije mladih retko čitaju knjige. Jer to je unutrašnji svet. Smatraju da žive dinamičnije, da su aktivniji ako se kreću ili su na nekoj utakmici. Brzina promjena u današnjem svetu je toliko velika i zasićena informacijama da se ne može stići da se vidi smisao u njima. Navikavamo se da živimo u režimu refleksnih odgovora na stimulanse, bez razmišljanja o uzrocima, kontekstu, posljedicama i značaju.
tako da ljudi danas nisu u stanju da shvate šta im se zapravo dešava i zašto. Otud proizilazi većina pogrešnih reakcija. Slična stvar je kada hoćemo saznati da li je neka informacija istina ili laž. Ako imamo malo vremena, a za samostalnu proveru je potrebno imati mnogo vremena i umeća, mi pribegavamo proceni na osnovu opšteg mišljenja ili autoriteta, ili ličnih saznanja ako imamo neko predznanje. To ne bi bilo strašno kada bismo reagovali po intuiciji, ali čovjek se odrodio od tog signala i prosuđuje na osnovu intelekta koji nema ni vreme ni sposobnosti da ispravno obradi informaciju i najčešće se dešava da grešimo ako postupimo racionalno. Svet današnje digitalne tehnologije je razmaženi čovjek koji brzo reaguje, ali ima zakržljali misaoni proces. Ali ono što je najgora posljedica brzog protoka informacija koja se zbog zasićenja ne može obraditi je to što čovjek, mladi naročito, imaju mogućnosti da brzo dobiju gotov proizvod, to jest da preskoče sve ono što im nije zanimljivo i odmah dobiju ono što žele, glavnu stvar. Na filmovima, na playeru recimo mogu da prebace odmah na kulminaciju koja ih najviše zanima ili da poslušaju i pregledaju samo deliće određene celine. Time propuštaju sve bitne pouke i gube, što je još bitnije, iz vida širu sliku. Što dovodi do fragmentarnog mišljenja i atrofiranja mašte i osjećanja. Tako se stvara duhovna, emotivna i fizička lenjost. Te generacije su lišene unutrašnjeg života i plitke u svakom pogledu. Posljedica su ograničeni i bezosjećajni ljudi. Slagali su nas da smo civilizovaniji od praistorijskih civilizacija, a postali smo otuđeni, bezosjećajni, mentalno obogaljeni i fizički deformisani. Lažu nas da smo postali napredni, a nauka nam je omogućila da postanemo lenji dok nas lekovima oboljevaju da bi se profit uvećavao. Najveći izvor profita je strah. Strah od smrti stvara bezosjećajne ljude, koji ne prezaju ni od čega kako bi sačuvali sopstveni život. Po zakonu jačeg, koji su nam ugradili u svest, taj konflikt prodire u sve oblasti života i neprekidan je izvor profita za elitu. Decu od malena uče da stvaraju takmičarski duh, što je osnova za neprijateljstvo, jer se bazira na postulatu jedan od nas mora biti iznad onog drugog. Drugi mora da ispadne lošiji, a to se uvek tumači kao manje vredan. To je stvaranje zle krvi. Takav sistem vaspitanja društva vodi u konflikte i ratove, a pritom uništava pravdoljubivost, solidarnost, kreativnost i individualnost. Sport je idealan za to i otud sintagma sportski duh, prerušen zapravo darvinistički princip zakon jačeg. Osnovni principi su pare ne smrde, uništi konkurenciju, zavadi pa vlada i velika riba jede malu ribu, para vrtite burgija neće, sila Boga ne moli, novac sva vrata otvara, prodaj više, a plati manje, zakon trgovine, ako ne znaš šta valja, kupi najskuplje, zaradi kupujući. Posebno
ono retoričko pitanje, ako si pametan, što nisi bogat? Nadam se da više nemate sumnje da kulturu života i poglede na svet formiraju mediji. Društvo se najdelotvornije menja tako što se menja individualna svest. Po principu Pavlovljevog uslovnog refleksa, kada ljudi dobiju packe, posle par puta ih naučite pameti šta smeju, a šta ne. Kako da se ponašaju, a kako ne. Kako da razmišljaju, ako ne žele probleme. Ako, na primjer, na sred ulice postavite zid, ljudi će početi da ga obilaze. I oni će se naviknuti na to stanje i niko neće srušiti zid. U strahu da ne bude odbačen, čovjek ili dete će prihvatiti mišljenje većine, što je uvek na njegovu štetu. Zato je važna uloga društvenosti, da što više ličimo jedni na druge, jer ćemo isto reagovati na stimulanse. Jedna od najvećih opasnosti za sistem je individualnost. Zato se kompromituju oni koji su drugačiji, koji misle svojom glavom. Kada ljudima kažete u lice da su glupi, oni se uvrede. Ali kada reklame to naprave od njih, onda se ne ljute. Gledajte duže vreme sliku na reklamnom posteru i vaša svest će brzo prizvati osjećaj ukusa i želju za tim proizvodom. Kao da je proizvod živ pred vama, jer je za mozak to stimulans istog kvaliteta kao da je već konzumirate. I eto na čemu se zasniva moć reklame. Na podsvesti kojom se pokreće hemija u organizmu i onda kažete ja želim, ja smatram, nesvesni da je vaša misao dirigovana s polja. Programima vas zabavljaju da bi vas programima programirali. Primetili ste u američkim filmovima, svi glavni glumci ili šefovi dok rade na svom poslu moraju da u ruci drže cigaretu ili šolju. U svim filmskim žanrovima glavni glumci puše. Pogledajte, na primjer, glumce Hollywooda. Najveći broj njih potekao je iz siromašnih porodica i bili na margini društva. Uvijek ih je neko negde našao u blatu. Zašto se traže upravo takvi? I zašto se baš od njih prave zvezde? Pa zato što menadžeri mogu da ih kontrolišu apsolutno. Čitav njihov život je u njihovim rukama i mogu sa njima da rade šta hoće. Kada je u pitanju uspeh, kvalitet i upornost gotovo nikad nisu razlozi. Za popularnost su neophodna dva faktora. Da bude na nivou osrednjosti, dakle potrebe većine, i da bude prisutno u medijima. Prvi uslov je profil potreba većine. Zašto je Facebook imao toliki uspeh preko noći kada je nastao? Pa zato što su ljudi masovno usamljeni. Drugi uslov je prisutnost u medijima, jer permanentna intoksikacija određenim sadržajem često i dugotrajno prisustvo u svesti stvara ovisnost o ponuđenom sadržaju. To je sistem reklama. Političari bi izgubili i moć i uticaj i popularnost kada ih ne bi bilo samo par mjeseci na medijima. Nemojte biti toliko naivni i reći kako mediji svima ne određuju koga ćemo smatrati vrednim pažnje, a koga ne, koga ćemo smatrati ispravnim, a koga ne, šta je značajno, a šta nije, kako ćemo se ponašati, kako da razmišljamo, kakve stavove da imamo. Većina naivno misli da ih mediji samo informišu o životu i svetu, a ne primećuju koliko im mediji zapravo oblikuju sliku stvarnosti. Mediji imaju glavnu vaspitno-obrazovnu funkciju na mlade ljude prvenstveno i formiraju svest.
Tako da oni uopšte nisu svesni da su izmanipulisani. Jer imaju privid da oni sami odlučuju šta će da prihvate, a šta ne od ponuđenih informacija. Pitajte svakog čoveka, reći će vam da on ne veruje medijima slepo, već da on sam odlučuje da li će uraditi ovako ili onako nakon što čuje informaciju. Da li će da navija za ove ili one, da li će da kupi ovaj ili onaj proizvod. To vam je najveći dokaz da je naseo na manipulaciju, jer nije svestan da je on već usmeren. Potrošački sistem vas tera da koristite stvari koje vam nisu potrebne. Mediji promovišu hedonizam i neprestanu potrebu za novcem. I u sprezi, naravno, sa institucionalnim polugama društva, uslovljavaju ljude da se sami uvere da je to neophodno. Dakle, prevaspitavaju ih. Sve reklame imaju poruku uživaj u ovome, u onome, zgrabi život sada, zabavljaj se, da sva čula uživaju, najjači, najveći, kao u filmu Oni žive. Sve vam govore reklame poput one za sir, uzmi najbolje parče života. Zašto je zabava bitna? Mediji putem zabavnih programa provlače informacije subliminalno koje žele da vam usade, jer znaju da ljudi najviše vole da se zabavljaju. Mislite da bi neko jeo čokoladice, pušio ili pio određena pića ili koristio određen proizvod, slušao određenu pesmu da nije prethodno bila određena reklama? Potrebe se stvaraju, one nisu prirodne. Tom masovnom neukusu povlačuju mediji, institucije kulture, jer je njihov, naravno, prioritetni i najviši interes novac. Proizvod koji nije upakovan lepo, koji nije privlačan i koji ne govori o kupcu, neće biti cenjen, bez obzira koliko bio koristan. Ili, ako niste dovoljno zabavni, privlačni, nećete imati potrošače ili publiku. Najviše gledalaca imaju one zvezde show biznisa koje se predstavljaju kako se samo smeju, nešto su kao duhoviti, svi su nešto originalni, pozitivni kao. A u stvari samo se trude da budu zabavni. A najčešće svi pate od inflacije inteligencije. I kada se pomene slava ili novac, oni doživljavaju suženje svesti. Mediji nas uništavaju proporcionalno korišćenju istih. Mediji ne nameću samo vrednostni sistem, nego i kulturu zaborava. Medijska propaganda najveći deo programa posvećuje nebitnim temama, a izbegava ili marginalizuje razgovore na ključne teme, koje mogu nešto da promene. Jer šta ćemo ukoliko ljudi uključe mozak, pa brzo će shvatiti šta se sa njima radi. Iznenadilo bi vas kada biste vidjeli koliko bi svet bio drugačiji, bolji, kada bi mediji objavljivali 90% pozitivne informacije, a 10% negativne, nego obrnuto kao što rade danas. Формируются сцены убийства, сцены насилия, сцены грабежа, то вас будут убеждать, ну как, телевидение просто отображает жизнь. Ну давайте зададимся вопросом, кто из вас в жизни хотя бы один раз видел сцену убийства? Возможно, такое бывает, но я в своей жизни ни разу не видел. Теперь зададимся вопросом, а сколько раз можно увидеть сцену убийства на телевидении? Ну, наверное, уж как минимум 100 раз на дню, да? Так это что, отображение жизни? Нет. В 60-е годы Соединенные Штаты проводили эти исследования очень серьезные, отобразили и как бы выявили, что не телевидение отображает жизнь,
а жизнь отображает телевидение. То есть, условно говоря, представьте себе страну, что где нет ни сцен насилия, ни грабежа, ни убийств. И попробуйте в течение месяца эти сцены демонстрировать постоянно на телеэкране. И тогда они появятся в жизни. То есть жизнь формируется картинками и мыслеформами. Tот, кто формирует мыслеформы, тот и управляет жизнью. I za kraj, setih se misli Oskara Valjda, koji je rekao: svi smo mi u blatu života, samo što neki od nas gledaju u zvezde. Upoznah kulturnog čoveka istetoviranog. Upoznah primitivnog čoveka u odelu. Upoznah religiozne, a pokvarene. Sretoh ateiste, a ne iskvarene. Videh mnogo snage u malim ljudima, a mnogo slabosti u velikim. Mnogo mudrosti u običnim, a mnogo gluposti u uglednim. Videh siromaha kako daje, a bogataša kako uzima. I shvatih da na život ne treba gledati onako kako nas uče.